I pozdrav svima ljudi. Ja sam poludeo. Znači, sad ću vam kažem i zašto sam poludeo. Ja sam poludeo zato što sam snimio koliko hoćeš video. I nijedan nije radilo. Znači, nijedan nije radilo. Znači, te se obriše, te nas sačuva. Sad sigurno i ovaj će nas sačuva. Da me opet zajebe. Sad kažem da neće biti dosta klipova. Pošto ja sam iznerviran. Danas barem neće biti dosta klipova. Sljedeći put možda i bude. Sljedeći klipova možda i bude klipova. Dosta. Ali šta ćete? Samo da vam kažem da neće biti dosta klipova pošto sam se mnogo iznervirao i previše sam se iznervirao, baš sam se dosta iznervirao pošto znate koliko sam videa snimio, te se obrišu, te ovaj ne valja, te ovaj, ja stvarno ne mogu verujem. Znači, mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada imate veliki pozdrav, sada uživate u ovom klipu, mada nije bilo ni gameplay ni ničega, ali opet ja sam iznerviran samo tako da vi ne možete da verujete, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!